Zavisi kom je čast pripala. Zvao me Goran Bregović, to je novi kusturice film da otpevam dve pesme. Stvarno? Majke mi moje. A pazi, od milion pevača našo baš mene. Ajde priča nam malo o tome, kako teče ta saradnja, šta se stvari desilo? Pa iznenadio sam se, došao je jedan momak, Riki jedan, on radi sa Bregom, i kaže, ja sam baš trebao da otputujem za Švedsku. I on kaže, Džeki, najo, Švedska, odloži, kaže, jedan dan, kaže, ideš u studiju. Zašto? Kaže, zovete Goran Bregović da snimiš dve pesme. Kako dve pesme, našem, nije mi jasno. Kaže, on je odredio da ti moraš da otpevaš dve pesme za film, kao tvoja boja glas odgovara za to i ono je suproti. Kaj mu oduševio, stvarno mi je čast da otpevam ja te dve pesme od milion pevača, znaš. Mislim da je suvišno da ti pitan kako se ti se dopala kada je Brega u pitanju. Znaš šta, da ti kažem, pesme kao pesme, kvalitet pesme, smešno je, nije ništa naročito. Ono što recimo, ja sam vidio par slika na monitoru od filma, pesme su spremljene baš za film, znači nije ono za slušanje jedno, moralo bi malo drugačije aranžmani da se napravi i tako dalje, da bi bilo ovako za širu masu, za slušanje. Sve neke pesme koje idu u sliku. Jeste, pesma koje idu u sliku, to je verovatno neka svadba, tako je onda moralo to malo smešno da bude. Još mi je on kaže, oj, Džeki, mnogo si dobro ovo to, mu kaže, mora da pokvarim još u studiju, da bi ispala tako po toj slici u filmu, kako treba. E, znaš pesma napomenu? Pa zna. Sunce si ja, sunce si ja, joj joj, joj joj, tako, razumeš, ima tu ovaj, da ne daj mnogo. Imam želju, ovaj, pričao sam sa Duško Kovačićem, on je sad zauzet, znate ko je Duško Kovačić, nisam ni ja znao, pravo da vam kažem, iskreno budu, malo si ja foliram sad. On je ovaj, radi sa Kusturicom, on pravi one, kako se to zove, ne režiju, nego scenariju, bravo. I tako da sam se ja upoznao s njim i veoma mi drago da je on najbolji, nisam ni znao da je on najbolji. I ispričao sam mu jednu priču koju sam ja napravio, baš se film zove Nebelja. Imam želju da snimim film, ali ne da tu budu spotovi Lepa Brena, Dragana Mirković, Đuska, pevanje, ne to, znaš. Nego da jedan film ima svoju radnju, ne znam da li sam ja glumac. Ja verovatno nisam, ali... Znači da nije muzički film, nego film ono pravi? Ne, ne. Hoću da... Mislim da to mogu da odglumim. Neki moj život od malena... I ovaj, malo lažem tu, normalno ima priča. Kako da ti objasnim? Znaš šta je poenta u tom filmu? Film se isto zove Nedelja. Kao tvoja biografija. Jeste, vidi. Nedeljom je svečani ručak. Uglavnom u svakoj kući je svečani ručak, a onda i kod nas u mahali. Tu ide pita u vječa i svakom po kiselom mleku i to nam je ovaj svečani ručak. E sad ide Nedelja, ono i svi ste tu, a mene s vama nema, znači samo instrumental. Kad ja zaglavljam u dom kao klinac onako, ide slika kako sad Keva i dve sestre idu tu pitu u vječu bez mene Nedelja, a mene s njima nema. I tako počinje film. Šta hoću pokažem u tom filmu, ovako da ne dajem puno. Kusturica recimo nije pokazao. Koliko ciganin voli da ima belu ženu. Ali pazi, pusti sad ciganin, svaki ciganin možda mazne belu ženu ako je džej, ako je lep momak, ako se lepo oblači, ako ima lovu. A šta će onaj ciganin koji radi u fabrici, koji nema lovu, koji nije baš nešto lep, koji nema montaža i ovo ono. On ne može da dođe do lepe bele žene, nema šanse. Neće se kresniti s njim zato što je ciganin. I to je živa istina, tu nema šta. Ja znam kad sam ja bio klinac, znaš ono, zapalim iz doma, ćela, ruža, novo, ono, nema šanse, dođeš do bele ribe, nego kad uvatiš daru ovu dvocevku i naduž valu, to je premija, razumeš? E, sad ja to hoću da pokažem koliko je teško ciganinu doći do bele žene. Primjer, sad u filmu ja jurim Anicu Dobru. Anica Dobra, mala, plava, lepuška, stonova. Onda, recimo, mnogo cigana nije moglo da uđe u svaki lokal gde je telo, traže propusnicu, ovo, ono, što je i normalno, razumeš, traže nivo, ovo, ono. Onda, ima još jedna scena, ne znam da li smijem da kažem, toliko mi bude ukro, to kinut ću mu u glavu. Ja spavam. I sad jedan moj beli drug, nas troje smo mi Mika, ciganin, ja i još jedan taj beli drug, on je uspeo u životu i čim je nešto završio neki posao, nas cigane, naš ono, ajde mrši to. I sad ja spavam i sanjam Sveta Petku.
I pitam je na ciganskom. Kajem, kako vre Sveta Petko, svi cigani verujemo u Boga, u tebe, razumeš? A ti samo kajem ovim belima daješ sreću, a mi cigani, svi nikad nikom jednom ciganu ništa ne daš, razumeš? E sad, zamisli da ti sveti čovjek odgovara na ciganskom, u snu. Mislim, to su te neke stvari, razumeš, za film, koje još nisu viđene. I to bi bio što. E sad, ide tu dalja priča, meni Sveta Petka daje sreću, ali, što kaže ono, kad sa ciganinom kuću gradiš na grani, spavaš, zinula mi dupe, razumeš, hoću belu ženu, pa onda ostavljam ciganku u moju, razumeš, sa detetom, pa idem kod Anice, dobro, i tako dalje, da ne dajem više, pa me opet kažnjava, pa na kraju ima tu dosta. Znači, tu ima sad i praška i kombinacije, Cadillac, šešir, belo, belo, ovo, znaš, da ne dajem više. Radiš još i o kipi tu, ne znam, Emir Kustrica. A ne, pa, na, Emir, to je već veliki zalog. A što da ne? Pa ne znam da li bi on to hteo da radi. Mi nemamo vremena za to, oni su u nekim velikim kombinacijama, tim smešnom pa čekaj, ako si ti otrvao pesmu za njegov film, evo šta hoće Brega. Brega rekao, ako Jackie kod mene za neku tamo budućnost uvijek imaš od mene dve pesmice, a kad ti da Goran Bregović dve pesmice, to je završena priča. Eto, ti držimo pigi da se to realizuje, bit ćemo u tebe ako kreneš. To je samo ono maštanje sad. To mi je želja, razumeš? A još, pošto mi Bog uvijek daje da ispuni svoje želje, valjda će to da ispuni.